E, Janko, brate? E, brate. Ko te obuko? Pa ne znam, brate, ja mislim da imam stila. Ne znam. Gde si bio danas? Brate, danas sam bio bleo sa Sarom, Janom i Rosom. Sara je htjela da se smuvamo, brate, ali mi nije bilo sve jedno. Razumeš? Brate, što ti nije sve jedno? Pa ja mislim da mi je danas srećan dan, možda dobijem danas na kocki. Razumeš? E, gde ti je ljubimac? Daj, brate, više, tu mi je majmun, ali se sad razmišljam da kupim psa ili mačku. Mislim da ću kupiti psa jer je pas nekako lepši i nemoj da me smaraš. Što te nema na YouTube-u? Ma, brate, krenuo sam previše da fleksujem i fleks me doveo do pakla. Razumeš? Te, nemoj da jedeš slatko. Upravo si, brate, postaću od bucko.